Univerzitet u Beogradu će do 1. maja objaviti konkurs za upis akademaca na osnovne, master i doktorske studije. O broju onih koji će se školovati o trošku države, Vlada Srbije će tek odlučivati, pa će se shodno odluci i predložene kvote menjati. Jedno je sigurno, više mesta biće na smerovima koji školuju IT stručnjake. Kvota je slična prošlogodišnjim. Indeks univerziteta u Beogradu trebalo bi da dobije oko 14.850 brucoša. Ukoliko vlada prihvati, oko 9.500 akademaca trebalo bi da se školuje o trošku države. Obično mi šaljemo za postudijskom programu predlog za budžetski broj, a vlada nam odgovori kroz fakultet ukupno, tako da na kraju moramo sve to da iskorigujemo. Nadamo se da ćemo dobiti i više mesta za ove programe informatičke, da tako kažem, zbog ove akcije vlade, tako da vidjet ćemo do kraja šta će sve biti. Na zahtev 3 fakulteta da povećaju školarine još nije stiglo mišljenje Ministarstva prosvete, pa će konačnu reč dati saveti tih fakulteta. A za 16 srednjoškolaca slabijeg materijalnog stanja univerzitet je organizovao besplatnu pripremu i konsultacije, a olakšat će im i sam upis. Onim starijim preko Centra za razvoj karijere organizuje novi ciklus stručne BG prakse. Praksa u Centru za razvoj karijere bi trebala da traje negde između 2 i 3 meseca. Želela sam da negde unapredim svoje znanja i svoje veštine i da proverim kako je to zapravo biti u realnom radnom okruženju. U okviru ovog ciklusa otvoreno je preko 200 mesta za praksu. Institucije koje su otvorile svoja vrata su tradicionalno, dakle, velika javna komunalna preduzeća grada Beograda, zatim sekretarijati, ustanove kulture i gradske opštine. U centru kažu da po obavljenoj praksi oko 66% akademaca nađe posao. Konkurs je otvoren do 17. aprila.